Dobro jutro, ovo je Teologija za jutarnju kafu. Moje ime je Berđi Dušan Bera, autor i voditelj ove emisije. Mi pričamo o delima apostolske ove nedelje, o jednoj neverovatnoj knjizi Novog Zaveta. Nazivamo gosta ponovo među nama, nego sa mnom. Ali eto, skujete kafu, čaj ili šta god već volite da pijete, kreće Teologija za jutarnju kafu. Zašto teologiju iz jutarnje kafe? Pa zato što neke teme treba da se vrate nazad u razgovor između prijatelja, zato što su interesantne i kada Svetom pismu pristupimo želeći da ga upoznamo dublje, da upoznamo njegove poruke, kad ga studiramo, proučavamo, mi stvarno dobijemo veliko blago. Iz tog razloga i teologiju iz jutarnje kafe. Sa mnom je moj prijatelj Matej Delač i meni je jako drago da si sa mnom. Ujutro. Hvala Bera, i meni je jako drago, tako da, uvek se rado odazovem tvom pozivu. Da, ovo je drugi put, da, govorili smo prvo o praznicima u Svetom pismu i meni se dopalo to, ja vidim da si bibličar, da se baviš proučavanjem Svetog pisma i volim kada onda pozovem ljude koji vole pismo i da gostuju ovde. Je se nešto dešavalo novo u tvom životu u poslednjih par meseci, nedelja, koliko već prošlo od kad smo se videli? Pa ništa specijalno sad čime bih opterećivao nešto prevodiš? Tebe ili ovaj publiku. Trenutno prevodim, evo to može da bude zanimljivo, crkvenu istoriju. Mm. To je sa engleskog prevod, pisac je Bruce Shelley, to je jednotomna istorija crkve od prvog veka do današnjih dana. Wow. To je baš... Da kažem, iz protestantske perspektive, odnosno protestant je taj pisac, ali koliko vidim za sada dosta objektivno pristupa stvarima, tako da koliko ima stranica, izvinim? Pa sad sve zavisi koji ćemo format praviti, ali 5 do 6 puta je veće od neke standardne knjige koju mislim tako neko kapitalno delo stvarno mora da ima stranice, nemoguće prikazati istoriju crkve u... Da. Tako da u nekom našem standardnom formatu koji inače objavljujemo bila bi oko 1200 strana recimo. Super, to će biti interesantno. Ja sam se neko vreme zanosio idejom da ću se baviti istorijom crkve. Čak i kada sam krenuo da studiram teologiju, to mi je bio neki cilj kao da ću se baš baviti istorijom crkve. Onda sam shvatio da zapravo, iako volim istoriju, iako volim crkvu, istoriju crkve baš i ne. Mm-hmm. I da zapravo, privlačio su me dve stvari. Volim crkvu, volim istoriju, onda sam mislio to će doći u miks. Ali nije došao u miks, da. Kada sam sve sagledao i čime treba da se bavim i koje su to pitanja, nekako onda sam se ohladio od toga. A jesi probao o Jesevija Popovića da čitaš istoriju? Jesam, čitao sam i Jesevija i Fostera, manje više sve što je postojalo, što se tiče istorije. I dalje volim ja istoriju, mislim, interesuje mene uvijek istorija, ali ne da bi se time bavio nešto. Da, to je ozbiljna disciplina, mislim. Jednostavno me ne privlači. Danas pričamo o delima apostolskim. Prošle sad dve nedelje su emitovane epizode, a došle, to je tri nedelje, a ovo je priča o drugom misijskom putovanju apostola Pavla. I šta može reći u vezi toga da krenemo prosto? Mm-hmm. Reci mi šta ste do sad, znači pretpostavljam imali ste prvo, jel? Bilo je prvo u Jerusalimu i crkvu u Jerusalimu, onda je bilo širenje crkve u Samariji i taj deo, pa onda je bio prvo misijsko putovanje i sada je ovo drugo. Dobro, da li ste govorili nešto o saboru u Jerusalimu? Pa možeš da kreneš odatle, da, mislim da je to prelomna tačka. Pa spomenut ćemo, nećemo ići previše u detalje, ali one glavne stvari. Da. Pa dobro, evo što se tiče apostola Pavla i da kažem glavne ličnosti na tom putovanju, ono što je meni fascinantno, prvo meni je Pavle fascinantan kao čovjek. Dakle, da me neko pita i da kaže daj mi najbolji primer hrišćanina. Mm-hmm. Ja bih rekao, evo proučavaj apostola Pavla. Znači, ako je neko bio predan Hristu, to je bio on. I drugo, kad bi mi neko rekao koji ti je ono omiljeni misionar u istoriji, ja bih opet rekao, evo Pavle. Znači, on je toliko fascinantan.
I ovaj, ja sam radio neki proračun da je liku i delu apostola Pavla posvećena tačno jedna trećina Novog zaveta. Da, sigurno. Znači, kad saberemo tekstove iz dela apostolskih, kad saberemo sve njegove ovaj, poslanice, to je 33% teksta Novog zaveta, što je, znači, Sveti Duh je zapravo koji je vodio pisanje Novog zaveta, smatrao da je njegov hristolik život, da je njegov rad, da je njegovo propovedanje o Hristu, njegovo razmišljanje o Hristu, da je to zapravo toliko, toliko važno. Ja ga nekad u crkvi zovem naš apostol, zašto stvarno mislim da je naš apostol, apostol ovih nas koji smo pagani, je pagansko poreklo, mislim. Da. I da jeste on, on je naš apostol. A sa druge strane, kad čitamo njegove poslanice, one su toliko duboke. Kao da izgleda, znači, ima jedan sloj, onda drugi sloj, onda Pavle još jedan sloj ubaci iza svega toga. Troslojno piše, ono, i, e, kao situacija, ali onda i ovo, i onda još negde ubaci još nešto. Izuzetan. Pa da, i toliko je jasan s jedne strane, a s druge strane je apostol Petar je rekao, ima neke stvari koje je teško razumeti kod njega. Tako pa da, stvarno, kažem, ono, ovaj... pročitaš jedan i ovo, da, jasno je, e sad ovo ovde, a onda još, znači, iza, znači, šta sada, koji smerom Pavle ideš? Pa da. Tako da, ovaj, definitivno fantastičan lik. Tako da, jedini koji je razrađeniji u Novom Zavetu je Gospod Isus. Ovaj, nijedan drugi apostol ovaj, i nijedan drugi čovek zapravo nije toliko ovaj, zastupljen. Tako da, ovaj, što se tiče drugog misijskog putovanja, ono je nastupilo nakon završetka prvog misijskog putovanja i nakon sabora u Jerusalimu. Dakle, između prvog i drugog je bio sabor u Jerusalimu. Zašto je taj sabor važan? Pa, to je u delima 15, taj sabor. Kaže da su u Antiohiji, gde se Pavle tada nalazio, to je Antiohija Sirijska, došli neki iz Judeje i počeli da uče braću tamo, hrišćane tamo. Kaže, ako se ne obrežete po Mojsijevom običaju, ne možete se spasti. I onda je Pavle ovaj, i Varnava su odmah skočili, nastala je rasprava, prepirka, kako tamo kaže, i onda, pošto nisu mogli se slože, odredili su Pavla i Varnavu da odu u Jerusalim i da tamo izlože taj slučaj. Oni su otišli, ovaj, tamo su izložili šta je Bog uradio preko njih na prvom misijskom putovanju, i onda su u Jerusalimu, pošto je tamo postojala takozvana farisejska stranka među hrišćanima, oni su ustali i u Jerusalimu i rekli, pagani treba da se obrežu, treba da im se naredi da se drže Mojsijevog zakona. I Pavle se tu opet usprotivio. I onda je i Petar podržao Pavla. Onda je Jakov podržao Pavla. I na kraju su došli do vrlo jasnog zaključka, koji je tamo pred krajem 15. poglavlja dela napisan. I kaže pismo, to koje je sažetak sabora i njihovih odluka, kaže pismo upućeno braći iz Antiohije, Sirije i Kilikije, to su te oblasti koje ćemo malo kasnije spominjati. I kaže, odlučili smo Sveti Duh i mi, da vas ne opterećujemo ničim više povrh ovih neophodnih stvari. Da se uzdržavate od hrane žrtvovane idolima, to je bilo prvo. Drugo, da se uzdržavaju od krvi. Treće, od mesa udaljenih životinja. I četvrto, od bluda. Dakle, od celog Mojsijevog zakona oni su rekli ne, ne treba obrezanje, ne treba sve one zapovesti i tako dalje. Sa moralne tačke gledišta i gledišta pobožnosti, ove četiri stvari i to je, i to je to. Tako da je drugo misijsko putovanje zapravo počelo negde 48. ili 49. godine nove ere, razlikuju se istoričari, ne može tačno da se odredi, ali to je godina i sabora u Jerusalimu i početka ovog putovanja. Oni su zapravo krenuli da učvrste crkve koje su osnovali na prvom misijskom putovanju i da im prenesu ovu odluku. Dakle, da vernici koji su iz paganske pozadine ne moraju da se drže Mojsijevog zakona, ne moraju da prihvate da bi se spasli, nego se spasavaju verom u Hrista. Da. Da li si nekad pratio šta se desilo sa farisejskom strujom posle ovog sabora? Mislim, prevodi se istoriju, pa mi interesuje. Ako nisi, okej, mi je već samo pitam. Okej, pa što se tiče farisejske struje u hrišćanstvu, ona nije ostala nešto posebno jaka, pogotovo zato što su naginjali tom, to je nekoj, da kažem, judaističkoj jeresi, jel? Odnosno, počelo je po mnogim crkvama da se javlja takvo učenje, da je neophodno, znači da biste se spasili, morate prihvatiti Mojsijev zakon, morate se obrezati. To učenje, pošto je osuđeno, da tako kažem, odbačeno na ovom saboru u Jerusalimu i zvanična nauka crkve je otišla u drugom pravcu, odnosno pokazalo se da to nije zvanična nauka, ispravna nauka, to je zamrlo. Osim toga, 70. godine Jerusalim je uništen,
Fariseji svi su raspršeni, ovaj, mislim ne samo fariseji, i hrišćani, svi Izraelci tada. Ovaj, tako da farisijska stranka u judaizmu je jedina koja je opstala kroz rabinske spise i rabinsku dalje ovaj, učiteljsku službu, ali u hrišćanstvu ne. Da. Kažu, mislim ja sam proučavao to, zato sam spomenuo, nisam proučavao, čitao sam knjigu, kažu da su se odvojili i da je iz njih nastala zapravo gnostička grupa ebioniti koji se pripisuje evanđelje po Hebrejima. Znači da su na kraju i od farisejstva iz hrišćanstva završili neke od tih ljudi u drugom ekstremu onog gnosticizmu. Mislim, ne znam da li je to ovaj, moguće dokazati, ali to je nešto što su neki došli do zaključka. Da, ali upravo si, poslije toga stvarno je ubrzo suzbijena i kad gledamo pisanje apostola Pavla, više nisu značajne te teme. Ovaj, ubrzo. Jedino to što spominješ, znači tu kombinaciju sa gnosticizmom, poslanica Kološanima bi mogla biti primjer toga, gde Pavle govori, dakle, i protiv judejske jeresi i protiv gnostičke jeresi, zajedno, kao da su, ili su bile sa dve strane nezavisno došle u istu crkvu, ili su bile povezane. Smatruo da su bile povezane i da rezultat jeste to gnostičko evanđelje po Jevrejima, koje je bilo potpuno skretanje sa pravca Svetog pisma. Ali da, poenta, zaustavljen je taj negativan uticaj i Pavle i Varnava, je tako još uvek? Ili... Sad ćemo vidjeti, da. Oni su bili na prvom, ovaj, na prvom putovanju i na saboru zajedno, ali vidjet ćemo sada došlo do njihovog ovaj, rastavljanja. Drugo, misijsko putovanje, možemo da damo kratak pregled. Dakle, trajalo je negde od 48. do 51. godine, ili neki kažu od 49. do 52. ali tu otprilike, znači oko 3 godine je sve ukupno trajalo. Biblijski odlomci koje gledaoci mogu detaljnije da pretresu ako budu hteli, dela 15.36 pa do 18.22. Mogu da čitaju prvu i drugu poslanicu Solunjanima koje su isto nastale ovaj, za vreme tog putovanja. Pa i neke druge poslanice vezane za mesta koje ćemo spominjati ako žele još više da idu u detalje. Možemo brzi pregled na početku da napravimo... Ajde opet do neka digresija. Galate ne stavljaš u taj period? A Galati su verovatno pre putovanja nastavlja. Pre putovanja, ono posle sabora? Posle sabora, aha, da. Dobro. Jer on se osvrće u poslanici Galatima, se osvrće na saboru u Jerusalimu, na taj susret, na odluke, ovaj, na određeni način, baš govori protiv te jeresi Slažem se. Sad, mislim, teško je dokazati da li on to napisao još dok je bio u Antiohiji ili kad je krenuo na put, ali to jeste taj period. To je taj period, super. Da. Tako da, ok, brzi pregled. Znači, prvo što se dogodilo to je da su se Varnava i Pavle razdvojili. Doći ćemo sad do toga. Zatim su prošli kroz Siriju i onda kroz Kilikiju. Kilikija je sam jugoistok Male Azije, ako neko hoće da prati. Inače, ko hoće da prati, ko ima savremeni srpski prevod Biblije, može na 1219. strani da otvori mapu. Tamo ima mapa baš vezana za Pavlova misijska putovanja. Tako da će moći lakše da prati. Dakle, prošli su kroz Siriju i Kilikiju, zatim su prošli kroz gradove Listru i Dervu, onda su skroz prošli kroz Malu Aziju, maltene po dijagonali, znači skroz do ovaj, severozapada, došli u Troadu, odatle prešli u Makedoniju, odnosno u Evropu, u grad Filipe, odatle otišli u Solun, iz Soluna u grad koji se zove Verija, zatim odatle u Atinu, onda u Korint, gde je Pavle proveo 18 meseci i onda su se vratili u Antiohiju Sirijsku odakle Pavle i krenuo. Tako da to je neki, da kažem, brzi pregled, ovaj, neki, da kažemo, desetak faza ovog putovanja. Ok, počinjemo u 15.36. Dakle, kaže posle nekog vremena nakon sabora, Pavle rekao Varnavi, ajde se vratimo, ajde obiđemo braću, odnosno hrišćane, tamo u svim gradovima gde smo propovedali gospodnju reč, da vidimo kako su. Znači, jesu oni njih poverili Božoj milosti, ono što je meni fascinantno. Pavle je rekao, super, pustili smo ih Bogu, oni sad nek se snađu, Bog će im pomoći. Ne, on je rekao, idemo da vidimo kako su. Da vidimo, treba neka pomoć, jel? Međutim, kaže dalje ovde, Varnava je hteo da sa sobom povedu Jovana zvanog Marko. Kaže, ali Pavle je mislio da je bolje da ne vode onoga koji ih je napustio u Pamfiliji i nije s njima nastavio delo. Dakle, u delima 13.13 je opisan taj događaj. Jovan Marko je bio s njima na putovanju. Ne znamo zašto je odlučio da se vrati. Pavlu se to nije dopalo. Pavle nije toga da ga primi nazad. I kaže 39. stih,
došlo je do toliko oštre razmirice da se razdvojiše jedan od drugog. Varnava je uzeo Marka, otišao na Kipar, Pavle izabrao Silu koji je s njima došao iz Jerusalima nakon sabora i kaže otišao je pošto su ga braća poverila Božjoj milosti. Dakle, razdvajaju se i sad umjesto jednog tima, zapravo su dva misijska tima, ali taj rastanak očigledno nije bio baš u, da li bio u hrišćanskom duhu, ali prosto nisu mogli da se slože ili su malo i prešli granicu, teško je reći, ali vidimo da su i to bili ljudi od krvi i mesa, to nisu posebno bili... Posebno Pavle. da, on je imao malo preču, naravno, u nekim momentima, vidjet će se i to i malo kasnije. Šta misliš, je Pavle pogrešio s obzirom da mu Jovan Marko kasnije toliko dragocen saradnik? Ja mislim da Pavle jeste tu pogrešio. Jer Varnava, kako se zove, Varnava je nadimak i znači sin utehe. I vidimo iz više mesta u Delima Apostolskim, on je čovjek koji teši. On je zapravo prihvatio Pavla prvi. Pavle kad je postao hrišćanin, nikomu nije verovao jer on je pre toga bio progonitelj crkve. Varnava je prvi koji ga je prihvatio, doveo ga apostolima. I kasnije pozvao u Antiohiju. Upravo tako. Posle 10 godina. Tako, to je bio čovjek koji je hrabri, koji pruža podršku i tako dalje. I on je teo Marku da pruži novu šansu. Jer Marko očigledno hteo. I mislim da je Pavle tu pogrešio što nije. Tako da, ali vidimo da je kasnije shvatio da je pogrešio i da je sarađivao sa Markom. Da, i čak kaže, nemam nikog kao Marko koji mu je koristan za službu. Tako da... Da, u poslanicu Timoteju i prvo i drugo nesećan se tačno gde. Ima, da, ima na nekoliko mesta se spominje Marko. Kasnije da je služio Pavlu i da mu je bio pomoćnik. Dakle, ali bukvalno baš... kaže, niko korisnije od njega nema. No. Tako da. Inače, Marko je bio Varnavin nećak, to isto saznajemo iz Kološanima 4.10, ali mislim da mu Varnava nije pružio podršku zbog toga, nego prosto je bio takav čovjek. Tako da o Varnavi dalje ne saznajemo ništa u Delima Apostolskim, spominje se još to i tamo u poslanicama, mada bi bilo zanimljivo istraživanje njegovog lika kao posebna tema. Dobro, možda ne bi bila za celu epizodu ili za neku kraću epizodu, ako je neko nekog zanima u tom pravcu. Dakle, Pavle je izabrao Silu, otišao na put. Sila, ili Silvan, kako se još zove u poslanicama, kaže da je bio vodeći među braćom u Jerusalimu, to piše u Delima 15.22. I znamo da je bio rimski građanin, kao što je bio i Pavle, i on je kasnije bio Petrov pomoćnik. Dakle, i Marko i on su bili Pavlo i pa kasnije Petrovi pomoćnici. I piše da je bio prorok. Tako da, on je krenuo sa Pavlom. Kaže, prvo, u 15.41, Pavle je išao po Siriji. Dakle, Antiohija Sirijska, to je ta oblast, osim u Antiohiji, crkve su počele da se pojavljuju. Ne znamo tačno kada su nastale, nemamo te detalje u Delima Apostolskim, ali znamo da je u Siriji bilo crkava. I išao je po Kilikiji. Dakle, na mapi možete vidjeti Kilikija. Odmah kad se iz Sirije severno skrene prema zapadu, tu je odmah Tars, Pavlovo rodno mesto. On je isto u Kilikiji i onda ta oblast odmah tu na jugu, na jugoistoku jeste Kilikija. Tuda su išli i, kaže, učvršćivali crkve. Mm-hmm. Dakle, ne samo idemo da vidimo kako su, nego on je išao baš s tom namerom. Idemo da ih učvrstimo. Ne piše u tekstu, ali na osnovu mape možemo pretpostaviti i mapa tako je i nacrtana kao da je on prošao kroz Tars, kroz svoje rodno mesto. Interesantno je, nikad ni ne može nešto saznati o Tarsu, kad gledamo i njegovom delovanju tamo. Jeste, da. I pre nego što je došao u Antiohiju, znamo da je bio tamo, ali da li je osnovao neke crkve tamo u okolini, ništa od toga ne znamo. To je istina. Tako da, nakon toga, prolaze dakle kroz Tars, verovatno, prolaze kroz Kilikiju, tu su se probijali sigurno kroz neka brda i to je neki stotinjak, 150 km su morali da idu kroz brda. Ako su išli tuda peške, nismo sigurni, odnosno ako su išli kopnom, da li na životinjama ili peške, dolaze dakle u oblast koja se zove Likaonija. Kaže 16. poglavlje, prvi stih, Pavle stiže u Dervu i onda u Listru. To su dva grada gde su oni bili na prvom misijskom putovanju, gde su osnovali crkve. Zapravo u Dervi možda je već bilo hrišćana, ali definitivno su tamo imali kome da predaju ovo pismo i koga da ohrabre. I ne spominju se nikakvi događaji ovde. Ne znamo na drugom misijskom putovanju šta se dešavalo u Dervi.
Ali u Listri se dogodio izuzetno važan moment. Dakle, Timotej se pridružio Pavlu. Hmm. I to je zapravo njihov, verovatno njihov prvi susret. Možda su sreli na prvom putovanju, možda nisu, o tom priča Ćuti. A šta misliš o tome? Mislim, meni je to jako interesantno. Kad gledamo u prvom misijskom putovanju, u Listri je katastrofa, je tako. Dolaze tamo, dešava se iscelenje, narod pokušao da ga proglasi božanstvom, Pavle to odbija, da bi onda posle, pošto propoveda, naglo ono, narod se pobunio kamenovoga. I kad gledamo događaje u Listri, izgleda kao da je sve to nuklearna katastrofa. Najgori moment Pavlovi misijski putovanja, možda je zauvek, kaže, izvukli su ga iz Listru misleći da je mrtve, tako tamo je. Pa prišli su, misli su da je mrtve. Da je mrtve, toliko je prebijen i da je možda zauvek imao oštećenja neka na očima, pretpostavlja se. Neki smatraju, da. Sa druge strane, sad dolazi tu i nalazi jednog od glavnih saradnika koji je hrišćanin na dobrom glasu, Lidija, njegova majka, baka i tako dalje. Nije Lidija, Loida. Loida. Ja razmišljam, možda je Timotej bio plod tog neuspeha. Mislim, ne možemo dokazati. Ali očigledno, iz tradicije to govori, ne znam da li znaš, da gde je Pavle bio zapravo smešten u njihovoj kući prilikom prvog misijskog putovanja. Ne znam za to. Da, čitao sam neke zapise i da je možda Timotej bio plod onoga što je izgledao kao neuspeh. Moguće je, mada mislim da je teško dokazati. Nemoguće skoro dokazati, sigurno. E sad, nije bio, ja bih rekao, nije bio potpuni neuspeh. Prvo bio tamo, bilo isceljenje, znači bio je čovjek koji je verovatno nakon toga poverovao. Mm. Opet i to ne može da se dokaže, znamo da je primio isceljenje, ali vrlo verovatno da je poverovao. Kome je on dalje svedočio, znali su svi ljudi tog čoveka, ali tako, znači, mogla je da se širi evanđelje samo na osnovu tog jednog isceljenja, jel? Drugo, kaže on, kad je kamenovan, prišla su mu braća. E sad, koliko ih je bilo, znači, da li su odmah tu već formirala neka grupa, ne znamo. Bilo kako bilo, Timotej je bio tu, i Pavle ga uzima i to je bio jedan od njegovih najvernijih saradnika. I kad čitamo poslanice, vidimo da, valjda što je krenuo mlad sa Pavlom, on je od Pavla i učio. Da. I on je baš bio ono poput Pavla. No i ključno u borbi protiv gnostika, ako ćemo iskreno. Kad uzmemo njega i Jovana, dva ključna faktora da je gnostička jera zaustavljena. Da. Mm. Tako da to je bio izuzetno bitan moment. I zanimljivo da ga je Pavle obrezao. Znači, da bi ga poveo sa sobom na misijsko putovanje, on je rekao, ok, obrezat ćeš se zbog Judeja. E sad, to je potpuno na prvi pogled u suprotnosti sa odlukama Jerusalimskog sabora. Zapravo, on je prvi bio taj koji se borio za to da ne moraju da se obrežu. Ali poenta je što se on borio protiv Mojsijevog zakona kao sredstva spasenja, kao puta spasenja. On je rekao, ne, za spasenje ne treba. On je zapravo zbog toga da bi Timotej mogao da svedoči Judejima. Mm-hmm. I ako ga pitaju, pa čekaj, jesi ti Jevrejin, jesi ti Judejin? On bi mogao da kaže, da, jesam. Mm. I onda bi mnogo lakše poruka evanđelja mogla da stigne. Da. Tako da, na prvi pogled, možda neko kontradiktorno postupanje Pavlova, ali zapravo nije. To su potpuno različiti razlozi. Kaže dalje, 16.4, putovali su od grada do grada. Dakle, Timotej je sada sa njima. Njih trojica idu i moguće je da je Pavle izabrao Timoteja, tako mladog saradnika, kao što su ranije bili on, Varnava i Marko, sada su bili on, Sila i Timotej, opet trio slične strukture. Putovali su, kaže, od grada do grada, ne znamo koji su gradovi u pitanju, kaže da su predavali odluke iz Jerusalima i kaže, tako su se, peti stih, crkve su se tako učvršćivale u veri. I kaže, njihov broj je svakodnevno rastao. I to je zanimljivo. Saopštavanje odluke da ne mora Mojsijev zakon je učinilo da se crkve učvrste i da im broj svakodnevno raste. Što znači da uopšte nije naivna stvar kad se pojavi tog tipa lažno učenje. Lažno učenje koje pokušava čoveku na put spasenja da stavi ogromnu prepreku. Mm-hmm. Da kaže, pa ti sad moraš i ovo. Ne samo Isus, nego ti moraš još i ovo, i ovo, i ovo, i ovo, i ovo. To je zaustavljalo ljude, pogotovo verovatno iz paganske pozadine, da prihvate evanđelje, ali kad su čuli da ne mora Mojsijev zakon, nego se spasavaju verom u Hrista, mnogi koji su bili možda na ivici, koji su se nećkali,
Očigledno su prihvatili, kaže svakodnevno broj. Da, da, da. Interesantna stvar je, Mika Radovanić je ovde bio u vezi početka dela apostolskih. I kad smo pričali oko postavljanja đakona kao nečega gde je rešena kriza, kada je rešena kriza nekom odlukom, isto piše i broj učenika je nadodavao se svaki dan. Znači, očigledno, ne samo da čuda dovode do rasta crkve, nego i kad crkva razreši neka duboka pitanja, to dovodi do napretka. Da. Pa da, jer svako lažno učenje je zapravo, da kažem, zamućuje, zamagljuje pravu poruku koja je sila za spasenje. Tako je. Kaže dalje, proputovali su kroz Frigiju. Frigija, opet možete pogledati na mapi ko prati, to je sada u dosta zapadnom delu Male Azije, centralni deo, ali zapadno. Tuda su dakle išli i idu dalje na severo-zapad praktično. I kaže kroz Galatijski kraj. Verovatno tu negde, sad Galatija ovde nije baš dobro označena na toj mapi ako neko prati u svojoj Bibliji, ali Frigija i Galatija su negde graničile i oni su vjerojatno prošli negde između te granice, između te dve oblasti. Ali zašto? Zašto su prošli baš tuda? Kaže ovde da im je, kaže šesti stih, pošto im je Sveti Duh zabranio da propovedaju reč u Aziji. Azija je dakle severno ostala od njihove putanje. Oni dakle nisu mogli da odu dalje na sever gde su hteli, nego su morali da nastave tom putanjom skroz, dakle, dijagonalno. I kaže, došli su na nadomak Misije, to je opet jedna oblast, i pokušali da uđu u Vitiniju, što je još jedna oblast, kaže, ali Isusov duh im ne dade. Dakle, vidimo tačno kako Sveti Duh ih vodi, ali tako što im brani neke stvari. Ne znamo kako im je zabranio, ne znamo kako ih je sprečio, ali vidimo da jeste. I to ne znači da Bog nije teo tamo da se tamo propoveda. Vidimo recimo iz 1. Petrove posle da sve te oblasti su bile pokrivene, neko drugi otišao tamo da propoveda, ali to nije bio Božji plan. I ono Plinije mlađe, znaš, ono njegovo pismo koje kaže da je Bitinije toliko puno hrišćana, da ne znaš šta više da radi, ono toliko ima puno, znači očigledno se evanđelje raširilo. Da. Ali jednostavno za taj tim u tom trenutku to nije bio Božji plan. I oni su imali otvorene uši da to čuju ili da to shvate. Tako da ih je Bog doveo u Troadu. To je grad, opet možete vidjeti na mapi, dakle sam severozapad Male Azije, na obali, to je bila luka. Tako da su Pavle i njegovi saradnici ovde, dakle, praktično dijagonalno prošli kroz Malu Aziju, to je nekih 1000 km su oni prešli kopnom, što je već, zamislite da je poduhvat, znači ili peške ili na nekim životinjama transportnim ili eventualno, ne znam da li su išli nekakvim kočijama u to vreme ili kolima ili nešto tako. Rimski putevi su postojali tuda, pa moguće. Rimski, da, i bili su dobri, tako da u svakom slučaju dolaze u Troadu i u Troadi jedne noći, kaže, Pavle imao viđenje. Deveti stih to kaže. Kaže, neki Makedonac je stajao u tom viđenju i preklinjao ga govoreći, pređi u Makedoniju, pomozi nam. Deseti stih kaže, nakon toga smo nastojali da što pre odemo u Makedoniju. Ovo je prvo mesto gde vidimo prvo lice množine. Kaže, mi smo nastojali. Tu im se Luka Luka pridružio, dakle, u Troadi i nakon toga Luka ide sa njima. Možda to samo da objasnim žmije odeljke. Znači, to su, joj ću raspomenuti, a to su odeljci gdje Luka iz opisa oni prelazi u mi, čima asocira da je on tu, zajedno sa njima, da bi onda opet prešao na oni kada je napusti tim i onda se vraća nazad i to se prepliče kroz pismo, da. Da, pa da, tako da može da se prati u to u delima apostolskim. Ovo je prvo mesto gdje on govori u prvom licu množina, uključujući sebe, i nadalje se može to onda pratiti. Kaže, bili smo uvereni da nas je Bog pozvao da im objavimo evanđelje. Dakle, u Makedoniji, Makedonija to je dakle rimska provincija po imenu Makedonija, koja je dakle zahvatala severni deo Grčke u ono vreme. Kaže, isplovili su iz Troade, otplovili pravo u Samotrak. Luka daje vrlo detaljno izveštaje svoje. Sutradan su došli do Neapolja. Neapolj ili Neapolis, to je bila luka grada Filipi. Neki 15 km od samog grada, dakle na obali
Luka, tu su pristali i onda su stigli u Filipe. I to je, da kažem, prvo veće mesto gde su došli i gde imamo značajne izveštaje šta se tamo dešavalo. Mm. Nakon ovoga sa Timotejem, gde je ukratko opisano kako ga je Pavle uzeo k sebi. Kaže za Filipe 12. stih da je to bila rimska kolonija. I opet vidimo Luka izuzetno precizno, non stop koristi sve termine onog vremena. I mnoga su istraživanja rađena, istorijska, arheološka, jezička. Dakle, Luka tačno se vidi da je ili bio očevidac u nekim događajima, ili da je podrobno ispitao očevice i da ništa ne izmišljao, ništa nije natezao, nego neverovatno, vidjet ćemo kako idemo dalje kroz tekst, sve vrvi od tih vrlo specifičnih izraza koje su ljudi u ono vreme mogli vrlo jasno da vide da je izveštaj stvaran. Dakle, došli su do rimske kolonije. Šta znači rimska kolonija? Kolonije su bili gradovi u prvo vreme, su to bila uporišta vojna. Kad je Rimljani osvoje novu teritoriju, tu stave trupe. Kasnije, pogotovo Cezar Avgusta, on je tražio mesta gde bi veteranima dao zemlju. Pa su to bile kolonije. I na kraju su to zapravo bili gradovi sa pretežno rimskim stanovništvom, pretežno veteranima i gradovi sa velikim povlasticama. Sa prilično manji porezi ili nimalo poreza često bilo, da nisu uopće plaćali porezi, imali su dosta slobode i uglavnom su to bila vojna lica tamo sa drugim stanovništvom koje bi kasnije došlo. Vidjet ćemo uskoro da to nije beznačajno. Prvo što se važno desilo u Filipima, Lidijino obraćenje. Dakle, prva žena za koju znamo iz Evrope, prva osoba za koju znamo iz Evrope da je postala hrišćanka je Lidija. Kaže da su izašli u subotu van gradske kapije, otišli prema reci, mislili su da je tamo bogomolja. To znači da u samom gradu nije bilo jevreja, dovoljno da imaju sinagogu, nije bilo 10 jevrijskih muškaraca. Kaže, tamo smo seli i počeli da govorimo o okupljenim ženama. Kaže, slušala nas jedna pobožna žena po imenu Lidija. Dakle, pobožna žena, to je izraz koji znači da ona nije postala jevrejka, zanimala je judejska vera, verovala je u Boga, verovala da postoji Bog, ali nije htjela da prihvati sve obrede i kompletan Mojsijev zakon. Mm-hmm. Tako da znači nije javnim obredom prihvatila judaizam, nije javno postala jevrejka, ali je bila pobožna i želela da sluša iz svetih pisama i tako dalje. Ona je, kaže, bila prodavačica purpura iz Tijatire. Tijatira se spominje i u otkrivenju. Prodavačica purpura, Makedonija je inače bila oblast sa jako velikom slobodom za žene. Dakle, na celom Mediteranu, u Makedoniji su žene najveću slobodu mogle da imaju, tako da je ona bila poslovna žena praktično, verovatno imućna, pošto purpurna boja je bila vrlo, vrlo cenjena. Među Rimljanima, tako je. Kaže, Gospodje, otvori srce, da obrati pažnju na ono što je Pavle govorio. I odmah sledeća rečenica kaže, kad su se ona i njeni ukućeni krstili, ona nas zamoli da odsednu u njihovoj kući i oni su odseli u njenoj kući. Tako da vidimo da su na neki način, kao što je Isus rekao, kad odete u neki grad da propovedate, nađite tamo nekog miroljubivog čoveka ili kako doslovno kaže, sina mira ili u ovom slučaju kćer mira. Jel? Dakle, neko ko će da ih prihvati da njegov dom bude njihova baza. Mm. I oni su to u ovom slučaju učinili. E sad, koliko im je to pomoglo, to je pitanje. Ili su oni pomogli njoj, to ćemo videti. Zanimljivo je da su se odmah krstili. Dakle, kad su propovedali, i to bi, to dok sam se pripremao mi je bilo zanimljivo, bilo bi jako, nikad nisam uradio to istraživanje, jako zanimljivo ići pažljivo kroz dela i izvući sve stavke njihovih propovedi, koje tačke su kojim ljudima propovedali, ali izgleda da su često propovedali krštenje i isceljenje, jer onaj čovek je poverovao u isceljenje dok je Pavle propovedao evanđelje. Mm-hmm. Dakle, vrlo bi bilo zanimljivo to istraživanje, bar meni lično, jednom ću definitivno to proučiti. Dakle, odmah su propovedali krštenje, nisu očekivali neko
neki probni period, nisu očekivali takve stvari. Sad, da li su imali neke druge dokaze o kojima priča Ćuti, ne znam. Ovo, to je sad posebna priča za sebe, kada i koliko brzo i u kojim uslovima treba neko krstiti ili ne, kad treba mislim čekati, da kad, Didahe, kad ne treba. Kad Didahe tek spominje to očekivanje i testiranje, da u Novom Zavetu to nije bilo prisutno, ali već, znači, oko 100. godine Didahe definitivno govori o pripremi. Da, pa da. S tim što treba uzeti u obzir da su uglavnom ti ljudi bili, mada ne svi, ali uglavnom, sa nekom starozavetnom pozadinom, dakle nisu bili potpuno neuki. Sljedeće što se dogodilo, značajno istirivanje demona iz jedne robinje. Kaže, išli smo jedan dan, srela se jedna robinja, znači ona je bila ona imala, da kažemo, svoje gospodare ili vlasnike, kaže, bila opsednuta duhom koji je proricao budućnost, pa je gatanjem donosila veliku zaradu svojim gospodarima. Iako zanimljivo, ona je, kaže, išla za Pavlom i za nama, vičući, ovi ljudi su sluge svevišnjega Boga. Oni vam objavljuju put spasenja. I to je vrlo, vrlo perfidne reči koje ovaj demon praktično nju nagonio da kaže. Sluge svevišnjega Boga. Kada mi to pročitamo, pošto čitamo Bibliju, svi mi koji čitamo Bibliju, mi prvo pomislimo, aha, pa Jahve u Starom Zavetu je nazvan između ostalog svevišnji Bog. Da, ali tu su Rimljani, tu su Grci, tu su pagani. Njima svevišnji Bog ne označava Jahve, nego Zevsa. Zevsa ili Apolona? Pa Zevsa najverovatnije, koliko sam nađu, jer to je njihov, Jupiter. Vrhovni. Jupiter. Zevs kao njihov vrhovni Bog, jel? Da, može biti. Među Grcima ili, da, ili Jupiter. I kaže, objavljuju vam put spasenja. Nema određenog člana u grčkom jeziku. Znači, ne kaže, objavljuju vam jedini put spasenja, nego neki put spasenja. I treće, da je Pavle prihvatio njene reči i rekao, aha, u pravu si, istina je, i da je nije prekorio, što ćemo vidjeti uskoro, svi bi rekli, aha, pa i Pavle je iz te priče, gatanja, demona i tako dalje. Da. Tako da, na prvi pogled, zvuči kao istina, vidio, zašto bi đavo reklamirao evanđelje, jel? Međutim, ne, on to vrlo perfidno izvrće i pokušava zapravo da spreči evanđelje. Kaže, tako je radila mnogo dana, kaže 18. stih, i kaže, kad je Pavlu dojadilo, on se okrene i reče duhu, naređujem ti u ime Isusa Hrista, izađi iz nje. I on istog časa izađe. Dakle, čak to nije bio ni neki Pavlov plan, nego u jednom momentu mu dojadilo. Da, da. I opet ta njegova preka narav, jel? Ali sila Božija je delovala kroz njega i tu vidimo kolika je sila imena Isus u ustima jednoj, u službi, u životu jednog apostola, vernika. Imamo sličan primjer u Delima apostolskim gde su, kaže, neki ljudi pokušavali da isteraju demona uz pomoć Isusovog imena, ali nisu bili vernici. Pa su rekli, zaklinjemo te, kaže, Isusom koga propoveda Pavle. I onda im je demon rekao, znam i Isusa i Pavla, ali ko ste vi? Jer nisu bili vernici i dobili su batine. Da. Tako da... Interesantno jeste. Interesantno je što Pavle nije reagovao ranije. Da. Pa možda mu je... Možda bio je svestan onoga što će se desiti kasnije. Pa možda. Da će se desiti to da je hapšenje i sve što sad se dešava u nastavku. Da. Jer to je zanimljivo. Dakle, kad su njeni vlasnici saznali, gospodari saznali šta se desilo, oni prvo što su videli, kaže, propala im nada u zaradu. Jer ona je gatala, donosila puno novca. Oni uopšte nisu rekli, čekaj, koja je ovo veća sila? Šta se ovde desilo? Ko je to? Koga vi propovedate? Ne, njima je novac bio pred očima. Tako da u jednoj rečenici se promenila situacija. Dakle, od fantastičnog momenta Hristove sile, sledeća rečenica, kaže, vlasnici dovode njih pretorima. Opet jedna vrlo specifična reč koju Luka vrlo jasno koristi. Zapovednici grada su se zvali pretori u toj oblasti. I rekli su, ovi ljudi unose nemir u naš grad. Kaže, oni su Judeji, propovedaju običaje koje mi ne smemo da prihvatimo kao Rimljani. Opet vrlo lukav pristup. Ne ide se uopšte na neku jasnu tužbu, traženje pravde i tako dalje. Nego moguće da se to dešava u vreme kad je car Klaudije
zabranio jevrejske obrede u samom gradu Rimu, to je bilo 49. 50. I da jednostavno jevreji u to vreme, iako su bili legalna religija, nisu bili baš skroz, ovaj, na, da kažem, na dobrom glasu ili omiljeni u to vreme, a bilo je zabranjeno bilo kakvo prozelitiranje ovaj, u to vreme, odnosno pozivanje Rimljana da, da prihvate neku religiju, bilo, mm. je bilo zabranjeno. Tako da ovi zapovednici, ovi pretori, nisu bili neki ljudi, vjerojatno su to bili neki bivši generali ili, ili vojni zapovednici koji su upravljali tim gradom, nije im vjerojatno bilo mnogo stalo do, do pravde. Nikakva istraga, se ne vidi ovde nikakvo suđenje. Narod je bio tu, narod je skočio, kaže, navali, navali narod na Pavla i silu, 22. stih, a pretori, kaže, zderaše odeću s njih. Dakle, jedni gradski zapovednici, zapravo izgleda obične sileđije, i kaže, narediše da ih išibaju. Jel? Mm. Tako da zapravo čak ovde nisu dobili batine zbog evanđelja, samo je početna tačka bila Božja sila koja se očitovala, zapravo su dobili batine iz nekih potpuno drugih, da, potpuno da. Drugih razloga. Čak ne bi mogli da kažu, evo mi smo zbog evanđelja dobili mm. batine. U krajnjoj liniji, da. Konačno ste pomogli sa čoveku i zbog toga se dobili batine. Ali... Tako je, tako je. Mm. Ovaj, tako da su oni dobili batine, tamničaru je naređeno da ih dobro čuva, jer su bačeni nakon toga u, u tamnicu. On ih je bacio u unutrašnju tamnicu, dakle, najdublje što je mogao. I noge im stavio u klade. Mm. Što znači da su ležali na, na išibanim leđima, da li su imali rane ili samo masnice, ne znamo. Nisu mogli da menjaju položaj. Mm. I to je, dotle ih je dovelo dobro delo koje su zapravo učinili toj, toj robinju, oslobodili su opsednutosti. Sad, kako ona to shvatila, da li je ona zbog toga poverovala ili, ili je i ona bila ljuta, to ne znamo. O tome priča isto ne govori, ali sudeći po po ovoj, nekim svjedočanstvima koje ja slušam ovih dana, ljudi koji dožive oslobođenje obično su zahvalni i obično traže Hrista, tako da mm. možemo pretpostaviti. Šta oni sad rade u, u toj tamnici? Dakle, najdublje što mogu, u bolovima, ležeći dakle, na, na išibanim leđima, noge u kladama, kaže 25. stih, oko ponoći, Pavle i Sila su se molili i pevali hvalospeve Bogu, a zatvorenici su ih slušali. Dakle, njih ništa nije moglo zaustaviti. Oni nisu tražili izgovore. Mm-hmm. Kažu, aha, propalo nam je sve, ne možemo da se krećemo, u bolovima smo i tako da. Ne. Oni tu gde jesu, sa ljudima koji ih okružuju, nastavljaju da slave Bogu. Mm-hmm. Ovaj, ne piše da će uvijek biti tako, ali u njihovom slučaju bilo je tako. Kaže, odjednom nastade toliko silan zemljotres da su se zatvorski temelji poljuljali, odmah se otvoriše sva vrata i svima spadoše okovi. Dakle, na njihovo slavljenje, veličanje Boga, Bog je uzvratio čudom. Mm-hmm. Opet kažem, ne znači to da će uvijek u svakoj nevelji Bog tako da nas izbavi. Imamo slučajeve kasnije u delima apostolskim, da je Pavle po dve godine bio u zatvoru. Mm-hmm. Nikakvo čudo se nije desilo. Dakle, sve zavisi od toga šta je Božji plan u, u tom trenutku. I po stavu Pavla i Sile, tačno vidimo da su oni bili spremni na to. Mi slavimo Boga tu gde jesmo sada. Mm-hmm. Bez obzira na okolnosti, bez obzira da li nam je dobro ili loše, telesno gledano, psihički gledano, oni su slavili Boga. I Bog ih je vodio nekada na ovaj način, oslobodio bi ih kroz čudo, a nekada bi im dao i strajnost i strpljenje i silu i snagu da budu u zatvoru po dve godine. Da, da. I da opet i dalje svedoče. Ok, prema što nastaviš dalje, mm-hmm. ovaj, ovdje ćemo napraviti prekid, pošto ima, interesantno je sa ovo što pričamo, ima dovoljno za dve emisije, pa ovim završavamo ovo, a sledeće nedelje mi nastavljamo sa razmatranjem tog misijskog putovanja, drugog misijskog putovanja, ovo je bilo Teologija uz jutarnju kafu, i vidimo se za nedelju dana.